znate, ja bih najviše voljela da heroin podmlađuje, da je pun vitamina i da produžava život. Da svakim ubodom skinem po jednu boru. Voljela bih i da je legalan, pa da zasedamo svi oko kazana kao oni što peku rakiju i da mešamo opijom ko što seljaci mešaju džibru. Ali jebi ga, nije tako. Davno na keju u mom rodnom gradu slušali smo ispovest jedne devojke. Svi, celo društvo. Spontano smo se okupljali oko nje i ispitivali je satima o svemu. Gde god da se pojavim, a retko izlazim, čini mi se kao da svi blenu u meni i traže mi manu. Imam taj prokleti osjećaj da svi oko mene žive, ceo svet, samo se ja izjedam danima. Neverovatno kako određeni ljudi koje inače boli kurac za mene, znaju šta je najbolje za mene i moj život. S kim treba da budem, šta treba da radim, s kim treba da se jebem. Majke mi, nemate pojma koliko seru, a veliki luksus kenjati tako nekome danas. Bila je student, apsolvent nečega što tada nisam uspeo ni da izgovorim. Međutim, ono što je posebno uokvirilo biografiju te mlade žene bio je višegodišnji narkomanski staž. Matrulo je sve. Kad puknem, opet palim u komunu. Da sadim krompir, drkam popovima i molim se Bogu. Istom onom Bogu za koga me takođe boli kurac. Dugo nam se pred očima odmotavao njen film koji je, poput nje, lebdeo, gonjen dahom belog praha, gubeći se na sve strmijim liticama užasa. Iako je pričala kako je pobedila, svi smo mi duboko u sebi znali da nije. Tada sam skontala da ne mogu bez dopa. Moji su slali kintu, živela sam na Dorčolu sa bivšim. Bio je diler, narkić u razvoju. Orgijali smo svakoga dana. Tucali se kogod sa kim je želeo. Iskreno, jebalo mi se za sve. A ono kao moral i ta sranja, gluposti. Fora je samo da pobegneš iz geta, napustiš ovu selendru, dobiješ krila i gotovo. A drogiranje ko drogiranje. Svaki čovek je danas narkoman. Pitanje je samo kada toga postane svestan. Bila je potpuno ispijena, a mlada, prerano potrošena, osujećena pred najvažnijim u životu jedne žene. Na pragu 30-ih, ako ne i mlađa. Lak život i teške droge odradili su svoje. Bolest je sve više uzimala maha. Videlo se da je na izdisaju. Međutim, silueta njenog slabašnog tela i dalje je odisala onom lepotom koja krasi svaku mladost. Bledo lice, drečavi talasi šminke, staklasti pogled usmeren negde daleko, u zaborav.
mi se tako nađemo, uradimo se i onda ležimo i izjavljujemo ljubav jedno drugom. Ponekad pijemo viski kad imamo i vaćarimo se. Tako danima, dok nas ne šutnu na ulicu, pa onda ponovo. Mislim da sam tada konačno naučila da živim, da budem ono što jesam. Pre toga sam samo imitirala život i ništa više. Sada mogu da vrištim kada mi se vrišti, da se jebem kada mi se jebe. Sada sve mogu. Užurbano je napuštala posljednje stranice mladosti. I to bez stida i kajanja, pomirena, razapeta između totalnog blaženstva i totalnog bola, uzvišene nirvana i razarajućeg pakla, sa iskrivljenim oreolom smrti oko vrata koji je plještao potpunim ništavilom. Jurila je tamo, na drugu stranu, gazeći sve pred sobom. Jurila je tamo svom silinom ka provaliji od koje svi beže. Jebote, moji provale. Prvo sam ih lagala, znaš ono, moram kod ortaka i to. Posle kada su umislili da je ozbiljno, počeli su da mi seru non stop, da me vezuju za radijator i zaključavaju u sobu ko neko pseto. Ma butale matore. Posle me nabile u neku kliniku za retardirani i na kraju sam bila u nekom manastiru. Znači horor. Roditelji su u stanju da ti naprave takvu havariju od života, da je pakao naspram toga dečija igrica. Od droge čovek može i da pobegne, ali od tih kretena nema šanse. Prijela nam je njena pažnja, posebno sloboda koja se osjećala u svakoj rečenici. Svako od nas je na njoj nešto pronalazio. Od underground stila pa do utegnutih farmerica. Od žargona metropole pa sve do neposrednosti provincije. Tako mi raspoloženje varira od apatije do histerične agresije. U godinama sam, kada nisam ni mlada ni matora i nije mi problem da ostavim. Ostavljala sam dop 1000 puta. Nego znate, narkoman nikada ne može da kaže tačka i kraj. Uvek idu 3 tačke. U suštini nije problem što drugima nije stalo do mene, ni najmanje. Problem je što ni meni više nije stalo. Najizrečnija sam kada se overim. Samo tad sam svoja. Umrla je nedugo zatim. Morala je, a i nije se moglo drugačije. Došla je do zida koji nije mogla da preskoči ni preleti, a nije mogla ni da se vrati unazad. Umrla je i pre svoje smrti. Unapred je sahranjena i prežaljena. Provincija umjesto da je utihnula, ona je brujala o tome danima, pa i duže. Umjesto da su krivca tražili oko sebe, oni su sve krivice sveta svalili na nju. Više su je proklinjali nego blagosiljali. Više su se radovali njenoj smrti nego što su je žalili, kreteni. Poklonila nam je na rastanku neki svoj tekst ispisan nečitkim rukopisom koji i dalje čuvam. Možda je to jedino što je ostavila iza sebe, ko zna. Znam, želje za zabranjenim uvek pobedi. Nikakve osude ne postoje. Svaka nova zabrana je jedan novi povod i jedna nova šansa. Da li se kajem?
Ne kajem se ni najmanje. Iza sebe imam samo oronulo groblje iz koga moram što pre da pobegnem, a ispred sebe milion nasmijanih leševa koji vrebaju svaki trenutak da me zadave. Korak napred gotova sam, korak nazad gotova sam, nemam kud. Svi smo mi samoubice, razlikujemo se samo po vremenu egzekucije. Dok se mi drugačije ubijamo momentalno, ovi ostali se ubijaju polako. Oni su samoubice na duže staze. Niko se još nije izvukao, a koliko znam i neće. Zašto bih ja onda uopšte i nešto pokušavala kada giljotina svima visi nad vratom? Pitanje je samo kada će da nam otkine glavu. Nema izlaza. Dobro, možeš da izabereš nebo i zvezde, kao ja, ali većina tražeći zvezdu na nebu nađe zvezdu pod zemljom. I nikako ne sme da se zaboravi kajanje. Ono uvek ide na kraju, ukoliko naravno kraj ne dođe pre kajanja. A moj je osjećam došao. Na ivici sam. Treba samo da pružim nogu, da se zaljuljam i gotovo. Mrak. Sreo sam je neposredno pre smrti. Podsjetila me na pokretnu stanicu poraza. Sreo sam je, a kao da nisam. Kao da smo sve vreme bili zajedno na onom keju. Nastavila je da mi priča i nastavit će kako stvari stoje. Njen posao je da priča, a moj je da zapisujem. Ako ništa drugo, naučila me je da narkoman nije samo narkoman. On je i čovek. Čovek koji se drogira.